Gospodine Momiroviću, dobar dan. Kako će povećanje PDV-a uticati na hotelijere u Srbiji? Pa možete zamisliti kako može da utiče povećanje od skoro 150%. To je drastično povećanje za koje ja ne znam primjer uporednoj praksi. Mi već posljednjih dve godine poslujemo u uslovima stalne devalvacije dinara, jer naš proizvod je specifičan. Mi nismo u situaciji da tako lako podignemo cenu, tako da smo mi realno od kraja 2008. smanjili naše cene kroz razne vidove popusta i ovo će biti kao pad giljotine na našu glavu. A čekajte, zbog čega 150% kada je povećanje 10? Ne, povećanje je 10% u nekoj budućoj ceni, ali sa 8 na 18% to je oko 140% povećanje. Znači 8-18, to je blizu 150% povećanje poreza. Možda je na ovom mestu sada da napomenem da je PDV u Crnoj Gori 7%, u Hrvatskoj 10%, Bugarskoj 7%, Francuskoj 7%, Španiji 7%. Mislim, ovo bi bilo radikalno veći PDV od bilo kog PDV-a na smeštaj u regionu i šire u Evropi. I šta za to znači za građane koji su uplatili hotelski smeštaj posle stupanja na snagu ovog zakona? Pa to je jako teško predvideti, zato što velika većina hotelijera već funkcionišu na donjem nivou isplativosti. Kako bi oni prelili ovaj svoj dodatni trošak, to nije lako, zaista nije lako proceniti. I kakva je ovo poruka za strane turiste koji su možda već rezervisali smeštaj negde po Srbiji za prolećne odmore i raspuste? Pa mislim da će ovo biti kraj dolazaka stranih turista, kraj dolazaka stranih investitora kojih polako ulaze u ovaj sektor. Podsjetio bih vas kako je izgledalo hotelijerstvo pre 5 godina. Privatni sektor je tek od skoro počeo da ulazi i da više investira. Mislim, desetine miliona evra su ušle u Beograd, Zlatibor, Kopaonik, Novi Sad. Ovo bi bio, ja mislim, kraj razvoja srpskog hotelijerstva. I ko je po vašem mišljenju najugroženiji sada zbog ovih izmena? Pa znate šta, svi smo ugroženi. Mi privrednici smo ugroženi, ugroženi su naši zaposleni, ugroženi su dobavljači i praktično jedini benefit će imati zemlje kao što su Grčka i Austrija, jer mi time stimulišemo odlazak naših turista na te destinacije i na razne druge. I kakva je situacija sa likvidnošću hotela po Srbiji? Pa kažem, mi praktično 2008. nismo podigli cene. Mi smo realno spustili cene u odnosu na evro kad je bio 80 dinara. Likvidnost je na donjoj granici. Naš posao je takav da mi u kratkom roku ulažemo velika sredstva. To su milioni, to su desetine miliona. Nam možda treba i 20 godina da se te pare vrate. Dobro, da zarađujete sa tim sniženim cenama nešto, to je verovatno. Vi ste našli negde tu računicu kada ste u stanju da spustite cene? Pa računica je kompleksna, jer kažem, mi kratkoročno ulažemo velika sredstva. To su sredstva koje imaju svoju cenu. E sada, mi ne možemo da izađemo tako lako iz te priče. Mi ne kupujemo neku robu za 100 dinara pa je prodajemo za 130 dinara i s te marže pokrivamo naše troškove. Mi ne možemo da izađemo lako, opet ponavljam. Kako ćemo mi razvijati hotelijerstvo, mislim da će stagnirati ako prođe ovaj zakon o PDV-u. A što je sa banjskim turizmom i smeštajem po banjama? Je li njih kači ovaj zakon? Tako je, i njih kači. Banjski turizam je stagnirao u prethodnom periodu za razliku od nekih drugih sektora hotelijerstva. Umjesto da se možda priđe ozbiljnije tom problemu, da se zajednički sa nekim stranim partnerima ili da se prosto puste tržištu pa da vidimo kako će se završiti, mi njima praktično stavljamo namet koji oni ne mogu da pokriju, jer oni zaista posluju na donjem nivou isplativosti. Njihove cene su ubedljivo najmanje u Srbiji i ubedljivo najmanje u regionu. E sad, jutrošnja štampa piše da postoji mogućnost da se povećanje stope PDV-a odloži za neke 2 godine i da će i dalje ostati na tom nivou od 8% zbog velikog protivljenja određenih političkih stranaka. Pa imate li neke informacije o tom? Pa nemamo, ali mi apelujemo na narodne predstavnike kojima je blisko podrživo poslovanje, jer već su komunalne takse drastično skočile. Komunalne takse za investicije u Bugarskoj i Hrvatskoj ne postoje. Crna Gora oslobađa svoje nove investitore. Mi smo već sada u gore situaciji nego naše kolege iz regiona. Ovo bi bilo nešto što ne bi bilo ni malo prijatno i katastrofalno. To je teška reč, ali zaista bi se tako odrazilo na naše poslovanje. Hvala vam, gospodine Momiroviću, što ste izdvojili vreme za Vesti B92.